Istu sezonu popularnog rijalitija zadruga tresu brojni ljubavni trouglavi. Jedan od njih je Aleksandar Nikolić Filip, car Maja Marinković. Car ne može da odluči koju damu želi. Trenutno je s Majom, ponekad poljubi Milicu Veselinović. Aleks mu je tu kao stalna simpatija. Ipak to što ih simpatiše ne znači da ih ne proziva pred kamerama. Dok je bio sa Majom, krevet Filip je izneo gnusne stvari o Nikolićevoj. Kad meni neko kaže da je veza od 10 mjeseci bila za nju mučna i folirana, zato što je uletala u nešto što ima veliku težinu, nije znala kako će se iščupati. To nikad nije bila prava ljubav. Potajno je zamišljala da je sa mnom, a patila prepričavao je Filip Aleksandrine reči, pa se zapitao. Kako si ti folirale toliku ljubav, a bila je lažna, rekao sam i Dalili. Ne znam za Dejana, ali za nju sam znao da laže. Kako je izigravala to mau, sve zarad rijalitija. I kad meni ti to priznaš, meni je to, pričao je u dahu besno Filip Zorici Marković. Dejanu, verujmo, neće biti prijatno da čuje ovo, a ceo razgovor možete poslušati u videu.